Mi smo vrlo daleko od rešenja za Kosovo, zato što pogrešni ljudi vode pregovore i mislim da samo rešenje dolazi iz rešenja, prvo treba rešiti koren. Znači, prvo iz korena treba rešiti problem, pa onda ići dalje i pregovarati. Pa, ne verujem. Ne može, to je umešan ceo svet. Ne možemo mi rešiti to. Da, da. Kako će to biti rešenje? U kori Srbije. Kakvi? Pa kažite šta mislite. Ma, nema. Jedina nada je ga priznati, to je jedina nada. Ali nisam za to. Ne. Ima li nekog rešenja? Rešenje možda bude samo jedno. To bi ja poručio stanovništvu Kosova. Da se lepo vrate u stara vremena, ona sa Titova, da su donosili voće i povrće da prodaju ovde. A ako neće, to stanovnici, a političari, to su lopuži kao i ovde u Srbiji. A oni stanovnici lepo neko uzmu i da se povuku. Ako ne, bit će ono rečenje, ona izrečica što se kaže, dođe đavo po svoje, ostaće i moje. Ništa ne treba žuriti, ona će ostane bez onoga što imaju. Znači, ko traže veće, izgubit će iz vreće. Zato ne treba ništa žuriti, vreme je donosi svoje. Ne, i nikad nećemo ni biti. Kosovo je već odavno otišlo, da ne kažem gde. To je sigurno. To je, mislim, to tako već nam je svima dogore. Samo da kažem, šarena laža i ništa više. Kosovo je prodato, još Bog zaboravio kad. Ne još, nažalost, a nadamo se bit će. Ni blizu. Au, bolje da ne komentarišem. Tvoje mišljenje? Moje mišljenje je da... Šta je blizu? Ne znam koja je definicija blizu. U narednih, možda, par godina, da. Pa ćemo onda vidjeti u kom će smeru da ide. Pa moje lično mišljenje je da nismo sigurno, jer to traje dugo, dugo. To je negde možda davno rešeno, da sad to, ja mislim da to lično neće se dugo rešavati. Neće, nema kogu da je na vlasti, mislim da nema što rešiti. To je moje lično mišljenje. Pošto smo prošli sve i svašta s tim, da sad ne govorim nekoj prethodnim vlastima koje ni tada nije rešeno, čak mislim da to već davno izgubljeno, ali se ne može rešiti sad tek tako. To je što se tiče Kosova, moje lično mišljenje. Ja mislim da je to rešeno. Ja mislim da je to davno rešeno, pa učiju šiptarsku korist, ne u našu. Nažalost. Pa mislim da smo jako daleko od toga, zato što mora da se usaglase obe strane. Ako uopšte postoje samo dve strane ili postoje više strana. To je to. Pa izgleda da jesmo. Kako će izgledati to rešenje? Pa još uvek se ne zna. Pregovara se, treba pregovarati, nikako ne treba odustati od toga. I nikako se ne treba predati. Nikako ne treba doneti protivustavnu odluku.